Sneg koji neprekidno pada više od 24 sata stvara velike probleme u svim opštinama na teritoriji Pčinjskog okruga. Autobusi saobraćaju jedino na relaciji Vranje-Korbevac, jer je do Krive Feje put sužen. Putnička vozila i kamioni se mogu kretati jedino pod punom zimskom opremom. Preporuka je da se bez preke potrebe ne polazi na put, jer postoji mogućnost pokretanja snežnih lavina. Danas je tačno 41. dan kako je Vranje i Vranjski kraj zahvatio veliki snežni talas. Iako su operativci koji su zaduženi za raščišćavanje regionalnih i gradskih puteva dobro organizovani, nove snežne padavine donose veće nevolje. Tako da je situacija koja je i onako teška iz dana u dan sve teža. Zbog toga je jedan od zaključaka gradskog štaba za vanredne situacije koji zaseda svakodnevno danas taj da se građani Vranja organizuju već u nedelju u 9 sati ujutru u ulicama prvog prioriteta i pomognu operativcima na taj način što će učestvovati u velikoj akciji čišćenja snega sa kolovoza i sa trotoara. Na području grada i gradske opštine Vranjska Banja najnoviji snežni nanos pogoršao je i onako lošu situaciju. Iako su operativci svih javnih preduzeća i organizacija organizovani, svaka nova snežna padavina otežava poslove otklanjanja nanosa. Visina pokrivača sada iznosi oko 50 cm, jer je palo novih od 10 do 15 cm snega. Mi smo juče imali jedno stanje, da kažemo, gde su nam, da kažemo, regionalni i seoski putevi, lokalni putevi bili, tako reći, prohodni, maltene skoro svi. Noćas je došlo ponovo do padavina, negde debljina snežnog pokrivača je opet negde oko 30 cm. Iako se uzme u obzir da je negde bilo i snežnih nanosa, situacija je takva da na magistralnim i regionalnim putevima imamo otežano kretanje, čak je bio prekid u noćas i autoput negde kod sela Mazarać, a da su skoro svi regionalni putevi koji vode od Vranja prema Krivoj Feji, prema Bareliću i prema Poljanici u prekidu. Imam informaciju da je pre nekoliko, da kažemo, minuta probijen put gore prema Krivoj Feji, da može da se ode do Krive Feje, ali vrlo, vrlo otežano, takođe prema Poljanici, dok je put prema Bareliću u prekidu, tako da je saobraćaj u prekidu. Prema tome, naš je apel i zaključak gradskog štaba da vozači ne kreću apsolutno bez nekih prečih potreba prema periferiji naše opštine. Mi smo danas doneli zaključak i prioritet je da se gradske saobraćajnice prvog i drugog reda čiste, kao i do prigradskih naselja, to je neki prva faza. Normalno, po prestanku vejavice i vetra i oluje, pokušat ćemo da nastavimo čišćenje regionalnih i seoskih puteva, pre svega prema ovim naseljenim mestima i regionima kojima sam malo pre govorio. Moram, nažalost, da, i to je uopšte bio konstatacija štaba, da imamo nedovoljno angažovanje saveta mesnih zajednica. Jednostavno, oni su se stavili u funkciju da kontrolišu gradski štab, da li mi radimo i da li ne radimo, kakve odluke donosimo. Tako da će ići jedan apel prema savetima mesnih zajednica. Oni su ti koji treba da rade na terenu i da rešavaju određene probleme koje su vezane pre svega za zbrinjavanje svojih građana, za zdravstvenu zaštitu, za pročišćavanje određenih delova lokalnih i makarskih puteva. Mi u tom smislu nemamo baš dovoljno podrške od saveta mesnih zajednica. Naš apel je išao u tom pravcu da se saveti angažuju u većoj meri u narednom periodu. Ono što bih hteo da istaknem, to je da smo mi napravili jedan operativni plan za čišćenje grada, koji će krenuti u nedelju u 9 sati. I evo, ja apelujem na sve građane. Radi se, naime, od negde 20-ak vitalnih saobraćajnica u gradu. Naša je procena da mi više nemamo gde da guramo sneg sa ulica, jednostavno da moramo da preduzmemo određene mere u smislu iznošenja snega. Tako da smo angažovali sva, tako reći, naša građevinska preduzeća i komunalna preduzeća koja imaju odgovarajuću mehanizaciju. Mi ćemo krenuti sa uklanjanjem snega, znači, u nedelju od 9 sati izjutra.
da pokušamo da izvezemo što veće količine snega iz užeg dela grada, nakon toga ćemo to širiti i ići pa ka, da kažemo, ostalim delovima grada. U tom smislu, ja bih zamolio pre svega da svi građani izađu u 9 sati u nedelju, mi ćemo tako isplanirati kamione i utovarne ove mašine, ali nam je zaista potrebna pomoć građana, a i sad im je šansa da uklone sneg ispred svojih kuća, da izađu i da uklonimo sneg, znači preko sutra. Tu ćemo angažovati i određene saveze, društvene organizacije, sve ono što možemo da angažujemo i da u što većem broju izađemo i uklonimo sneg u nedelju. Također bih zamolio sve one čije su vozila ostala na ulicama, obzirom će biti angažovane teške mašine da ne bi došlo do štete na motornim vozilima, da pokušaju da uklone posebno iz ulice Jovana Hadži Vasiljevića i tih ulica koje su od vitalnog značaja za grad Vranje, kako bi omogućili da i što brže uklonili sneg sa ulice. Znači, očekuje nas jedna velika akcija, se nadam da ćete nas i vi pratiti u nedelju. I evo, to je znači i apel i zahtev štaba da jednostavno budemo svi jedinstveni u ovoj akciji, jer nas je zaista zadesila velika vremenska nepogoda koja, kako smo započeli ovaj razgovor i kako ste rekli, traje 41 dan. Tokom večeri, sinoć, veći deo grada je ostao bez struje. Čuli smo da je reč o velikom kvaru, da li je to sanirano? Kvar je bio vezan za trafostanicu 110 na ulasku u grad Vranje, prema tome kvar je saniran i ja mislim da ćemo imati redovno snabdevanje električnom energijom. Jedna od mesnih zajednica gde je situacija najteža je Vlase. Ljudi su pri kraju sa zalihama, da počnemo od hrane, znači za domaćinstva, lekova, pa do hrane za stoku, što postaje takođe veliki problem. Veliki broj građana se žali, to su većinom staračka domaćinstva i gde treba na neki način pomoći. Kako se snalaze za sada? Pa za sada komšije angažuju mlađe ljude, ali već i oni su, malo ih je. Putevi jesu prohodni? Ne, putevi nisu prohodni u celoj mesnoj zajednici. Ja rekao sam, iz razloga što preko noći po 30-40 cm snega padne. I tako da ono što čistimo, mi moramo ponovo da, i ona juče nam se pokvarila ta jedna mašina što imamo u mesnoj zajednici, sad su tiši majstori, očekuju da poprave, da ona se nalazi u strešku, to je neki 7 km od vas. I građanima koje smo snimili, sneg otežava život. Nije ga bilo, kažu, gotovo dve decenije u ovolikoj količini. Obavili ste neki posao jutros? Da. Je li vam dosadio više sneg? Pa jeste. Malo je preterao. Kako se snalazite? Evo, sinoć nismo imali struju. Pa ne samo s njom, mislim, ja živim u gornjem delu grada. I pred jedno tri dana se koje je bilo. Bilo je nekih par i ide nekako, snalazimo se. Pamtite li kada je poslednji put bio ovoliki sneg? Pa moguće da ti kažem, pamtim, negde je bilo 80. pa bilo je ono 60. neke godine da koje je bio sneg. Ali ne možda skoro? Ne, da. Skoro ne, unazad za 20 godina ne je bio sigurno. Pa bili smo na Zadušnicu gore i mora. Šta da se radi? Kakav je put? Na Sobinskom grobu? Da, da. Pa čišćeno je, nije loše. Mi smo bili taksi. Koliko vam smeta više ovaj sneg? Vam smeta uopšte? Pa ne, ne smeta mi. Ja volim zimu, ali ovo je već preterano. Mislim, voleli smo sneg, ali ovo je preterano. Kao da smo u Sibir. Pa idem dole do crkvu da zapalim sveću, da nas je Zadušnica. Gospodine Iliću, danas i sutra su Zadušnice, operativci javnog preduzeća Komrad su neprekidno radili, ne bili svi putevi ka grobljima na teritoriji grada bili očišćeni.
Ovako, vi ste to dobro najavili, mi smo juče sa svim raspoloživim kapacitetima i našim sa mehanikom i sa ljudstvom uspeli da sve pristupne puteve ka grobljima očistimo zbog ova dva dana, jesu zadušni dani. Jeste da je naš rad bio intenzivan juče u popodnevnim časovima, uspeli smo da sve saobraćajnice do grava stavljamo u funkciji parkinge ispred grobe i one glavne staze unutar grobe očistimo. Tako da je vrlo malo ostalo da sami građani i sami vlasnici grobnih mesta očiste deo svojih površina i stavili smo normalnu funkciju i ovako da na jedan stvarno pristupačan način dođu i obave taj deo posla koji je za danas u srpskom narodu zvanično proglašen kao zadušni dan. Ukoliko u toku noći bude napadao sneg, hoćete li čistiti sutra ujutru? Pa tako, mi smo imali padavine skoro cele noći, tako da je neki naš rad i malo devalviran što se tiče juče. Jeste pala određena količina snega, ali smo uspeli sa određenim mašinama da jutros ponovo to pročistimo i stavimo. Ipak je bilo lakše da smo dobar deo posla na vreme odradili, tako da smo uveli dežurnu smenu u drugoj smeni, imat ćemo i noćnu smenu, tako da ćemo uspeti da ovo što smo danas stavili u funkciju održavamo i čitavog sutrašnjeg dana. Mislim da neće biti problema. Školarci će u ponedeljak ponovo u školske klupe. Kako će nadoknaditi izgubljene časove, obrazovne ustanove će naknadno saopštiti plan rada.